Car, imperator Nikolaj II. Povratak. Molio te za život i dao si mu da mu se produlje dani do vijeka. Velika je slava njegova tvojom pomoću. Slavu si i krasotu metnuo na nju. Dao si mu blagoslove do vijeka, razveselio si ga radošću lica svojega. Bože cara čuvaj, ko bi mogao pretpostaviti da ćemo mi ove reči zaboraviti na kraju 20. veka. U ovome svetu veliko po pravilu ostaje neprimećeno. Tiho i jednostavno vratio nam se posljednji ruski car, vladika imperator Nikolaj II. U obliku svetoga nebeskoga zaštitnika. Pravoslavni hram Svetog Nikole u Pižiji. Narod žuri da celiva novu svetinju na ikoni imperator Nikolaj II. U carskoj odori prima molitve svoga naroda. U rukama drži skiptar i zlatnu kuglu sa krstom, simbole carske vlasti. Ali ne kao car ovoga sveta, već kao nebeski zastupnik. Po Moskvi se šire glasine, ikona čudotvorna istače miro, sveto ulje. Celivajući ikonu osjetili smo taj mio miris. Otac Aleksandar Šargunov, starešina ovog hrama, pristaje na intervju i snimanje filma i na iznošenje ikone iz crkve. I na jednom postajemo svedoci čuda. Pred našim očima u levom uglu ikone iznad stakla pojavljuje se gusta kap svetog ulja boje čilibara. Kap se pojavila na mestu lika svetog Nikole čudotvorca, koji je smatran za pokrovitelja imperatora Nikole, dok je posljednji bio živ. U tom trenutku vazduh se napunio mio mirisom. Pred vama su unikatni trenuci miroточenja. Svedoci ovog čuda žure da otpevaju tropar caru mučeniku. Венчаться царицы чародейству не творим и Христос Бог, Его же молив помиловать и страну российскую. Ова икона е била пренета у наш храм на дан обележавање празника православља. Za vreme liturgije počelo mirotočenje i osjetio se mio miris koji je napunio ceo hram. U toku sljedeće dve nedelje ovaj čin se ponavljao raznim intenzitetom. Sve što se desilo u hramu 28. februara bilo je snimljeno na amatersku kameru. Mirotočenje se ponovilo 15. marta. Na taj dan 1917. godine Nikolaj II. Se odrekao prestola. Istog dana, 1881. godine, njegov deda Aleksandar II. Poginuo je od ruku terorista. Sam čin mirotočenja ima osobiti smisao. Najvažnije o čemu treba govoriti je čudo pravoslavljenja Nikole II. Koji sam Gospod Bog javlja svome narodu. Čudo pravoslavljenja cara, koje sam Gospod javlja svemu narodu.
Original ove ikone je naslikao ikonopisac Pavle Tihomirov u Americi. Pri dnu ikone vidimo natpis. U čast proslavljenja cara u Rusiji. Danas je teško reći koji kada je donu prvu kopiju ove ikone u Rusiju, ali već nekoliko godina litografije se množe među vernicima koji slave cara kao svetog mučenika. Ova zastakljena i uokvirena kopija pripada moskovskom doktoru i hirurgu Olegu Ivanoviću Birčenko. On je nju dobio na poklon od sveštenika i svetog Nikolskog manastira iz grada Rizanja. U Moskvu je donata 15. marta, na dan kada se imperator odrekao prestola. Tada niko nije mogao ni da pretpostavi da će obična litografija postati novi čudotvorni simbol pravoslavne Rusije. Kada je zablagohala ikona? Kada je ikona počela da pušta mio miris, moj život se iz korena promenio. Utvrdila mi je veru i dala sigurnost da će se Rusija preporoditi. To se desilo 6. septembra, onog dana kad sam doneo ikonu u Sretenski manastir na službu. Tamo su otpevali tropar caru mučeniku. Ja sam bio prehlađen i nisam osetio taj mio miris, ali su ga zato osetili drugi. Posle sam se obratio ocu Rafailu, jarom monahu sa Valaama. On mi je rekao da to nije običan mio miris, nego da je to povezano sa mikromirotočenjem. Kada se mikrokapi ne skupljaju u veliku kap. Sedmog novembra, na dan oktobarske revolucije, ikona je prvi put zamirotočila. Sve se desilo u stanu Ale Vasiljevne Djakove, poznanice porodice Birčenko, kod koje je bila ikona neko vreme. Na obema stranama okvira curilo je miro. Na ovoj strani tri kapi su klizile levo, desno, a četvrta je išla pravo. A na drugoj strani ikone klizili su dve kapi. Alega Ivanovića i mene je potreslo to što smo videli. Taj viši svet je u stvari tako blizu nas. Veruješ, ali sve jedno sumnješ. Teško je opisati naše tadašnje stanje. Kada se sve delimično smirilo, ja sam telefonirala jermonahu Longinu na Solovetsko podvorje. I on je došao da potvrdi taj događaj. On je došao sa jerodjakonom Januarijem i izuzetno pažljivo izučavao ikonu. Onda je uzeo vatu, pitao me da li sme da pokupi miro. Ja sam mu naravno dozvolila. A onda je on rekao da će njime da miropomazuje vernike. Miro je bilo tako mnogo da smo ja i Aljeg Ivanović stavljali ispod tacne da ne bi iscurilo. I on skala što ja ti miro budu pomazati prihažan. Za vreme prenošenja iz stana u hram iz ikone je toliko curilo da su se peškire u kome je bilo umotano natopili svetim uljem. Vernici koji slave cara mučenika skupljaju dokaze koji potvrđuju čuda, a tiču se ikone. Posle molitve ispred nje uvek sleduje pomoć, čak i u najtežim i najneočekivanijim trenucima. U tu nedelju sam bila u hramu u Pižiju i bila sam svedok kako je zla sila izlazila iz jedne žene. Zla je sila vihadila iz ženšine. Čak dok je bila udaljena od ikone, počela je da se grči i da ispušta strašne zvuke. Teškom mukom ona je sebe natrala da celiva ikonu. Podajte k ikone i s velikim trudom ona prilažila se k njej.
Во время часов, примерно без 15. Било је 15 минута до 10 сати. Када је нешто почело да се догађа поред иконе. Људи су прилазили и говорили да је почело мироточење. Говорили о том, что началось мироточење, появилось духовенство. Онда су дошли свештеници и почели да целивају икону. Један свештеник је рекао: "Приђите и уверите се. Верујте, не будите неверници. Не будьте неверујућими, но будьте верујућими." Вот я несколько позднее. Kasnije sam prišao ikoni i imao sam osjećaj da pravo kroz staklo izbija izvor. Iz njega su iznikle dve kapi boje ćilibara. Došle do ivice okvira i nestale za staklom. Рамки Киота туда за стекло стекали. Я курил 30 лет. Пушио сам 30 година. Почео сам од луле и јаких цигарета још док сам служио у морнарици Северне флоте. И никако нисам могао да оставим дуван. Као човек који поштује цара мученика, дошао сам у овој свети храм нешто пре Божића. I dok sam čitao akafist caru ispred njegove ikone, odjednom sam čuo unutrašnji glas koji mi je rekao: "Idi i baci paklu." Ja sam to i uradio, a posle sam se divio tome kako sam mogao da stavljam tu gadost u usta. Hoću da kažem da nisam imao nikakvih posledica, to jest nijednom nisam poželao da ponovo zapalim cigaretu. Posle sam čuo još neke ljude sa kojima se dogodilo isto čudo. U Rusiji streljani car još nije u Rusiji kanoniziran. Arhijerijski sabor, koji je održan u Moskvi pre dve godine, je rešio da odloži razmatranje tog pitanja do 2000. godine. Car je proslavljen kao svetac u nekoliko eparhija. U Barnaulu, Vladivostoku, Jekaterinburgu i Lugansku. Crkav nije sazdajot. Crkva ne pravi svece od ljudi. Sveci su oni koji su pozvani samim Gospodom u njegovo carstvo. Crkva jedino može da posvedoči da postoje pravednici Božiji koji su dobili blagodati od Gospoda. Takve pravednike Božije, koji получили blagodat od Gospoda. A crkva, vođena samim Duhom Svetim, može da uvidi te pravednike i da prizove sve vernike da se obrate njima. Tokom istorije pravoslavlja u Rusiji postoji mnogo primera mirotočenja ikona. Šta donosi ljudima ta pojava koju su mnogi videli prvi put u životu? Mirotočenje ikona kao pojava znači s jedne strane milost i blagodat Božiju, s druge strane znamenje teških nesreća i iskušenja u budućnosti. Tri dana posle snimanja ovog materijala počeo je rat u Srbiji. Bombardovanje NATO pakta će porušiti pravoslavnu zemlju, koja ni za koga ne predstavlja nikakvu opasnost. Stradaće na hiljade nedužnih ljudi. Kroz par meseci kosovski Albanci ući će u južnu srpsku pokrajinu, izrugaće se nad pravoslavnim svetinjama, počeće masovni egzodus Srba sa Kosova. Njihove nade da će im Rusija pomoći ostaće naprasne. U toj situaciji Srbima će ostati samo da se nadaju u pomoć Svevišnjeg. I on će opravdati njihovu veru. Na manastir Svetog Save pašće dve bombe. I nijedna od njih neće eksplodirati. Pojavit će se poređenje sa 1914. godinom, kada je Austro-Ugarska napala na Srbiju, a Rusija se umešala i podržala slabijeg. Imperator Nikolaj II. Nije želeo rat, ali je odgovorio na izazov.
не сделать этого, да то не урадио, пао би угled Русije u celom svetu. A to nikako nije mogao da dopusti. Zaštititi slovensku braću je monarhov dug i njegova sveta obaveza. Iz tog razloga u Srbiji se i danas gaji ogromna ljubav prema ruskom caru. Baš u Srbiji će se pojaviti prve ikone cara mučenika, a vernici će početi da ga smatraju svecem. Iako se tragedija odigrava na stotine kilometara od Rusije, mnogima je već danas jasno da ovo što se događa u Srbiji jeste samo prvi napad na pravoslavlje i slovenstvo, ali za sada nema u Rusiji vođe sposobnog da realno oceni smisao toga što se događa. Sudeći po proročanstvima mudraca početkom 20. veka, Rusiji će svi okrenuti leđa, i financijeri i političari. I tako, ostavši kao sirotica, ona će spoznati svoga oca i vladiku. Kroz tu ikonu Bog šalje zastupnika naše Rusije. Kraj 20. veka, početak novog milenijuma, posljednji ruski vladika imperator je ponovo u centru pažnje. Šta mi u stvari znamo o posljednjem caru? Samo gomilu klišeja koji se pripisuju iz jednog udžbenika u drugi. Hodinka, krvava nedelja, tragični događaj 1896. i 1905. godine, Raspućin, prvi svjetski rat, odricanje od prestola. To bi otprilike bilo sve. Slab, nesiguran, ograničen u intelektualnom smislu čovjek, to je najčešća tačka gledišta. Naravno, čim počnete da detaljnije i pažljivije izučavate materijale o caru, dolazite do zaključka da su mnoge činjenice daleke od istine. Pronašao sam mnoštvo takvih primjera. Ja sam u svoje vreme verovao u to što je napisano, u knjigama, ali kasnije, kad sam proučavao sam istorijski materijal, shvatio sam da je slika potpuno drugačija. Uski krug ljudi koji su znali imperatora, a takvih je bilo izuzetno malo, nije ostavio nikakve zapise o caru. O Nikolaju II. Su pisali ljudi koji su ga viđali samo na paradama i prijemima. I na osnovu razgovora koje bi tamo čuli, gradili svoje mišljenje. Ljudi su njihovim zapažanjima slepo verovali i samo o tome se i govorilo. Postoji čak i zapis o tome kako je baronica Brudberg jednom došla kod svoje poznanice i rekla joj kako je ceo dan provela šireći glasine o carici i da je najneverovatnije to što svi u to veruju. Postoji jako malo dokumenata o duhovnom životu imperatora. Kao pravi vernik, on je sve svoje patnje, muke nosio Bogu, otkrivajući ih u molitvama. Svojim poznanicima i malo govorio o sebi. Važno je istaći da su o Nikolaju II. Pisali ljudi koji su bili ne samo ateisti, nego su i odricali pravoslavlje kao religiju. I za koje su Bog, ikona, krst, hram bili samo predmeti estetskog zadovoljstva i ništa više. Bog, to bilo, to skoči, ne znam, ikona, to kao predmet estetičkog ljubavanja, ikona, krest, hram. Imam osjećaj da Nikolaja II. Može da shvati samo pravoslavni čovjek. Šta vi mislite o tome? Slažem se. U svakom slučaju, njega može da shvati čovjek koji ceni iste te vrednosti. Važno je shvatiti da se ljudi tog doba razlikuju od savremenog čovjeka. Današnji čovjek je za razliku od tadašnjeg vaspitan u ateističkoj atmosferi. Tako da ne možemo reći da su oni bili bolji ili gori od nas. Već jednostavno drugačiji. Yeah.
Posle metaka ispaljenih u carskoj porodici u kući Epatijevih, pravljene su mete sa likom cara. Это погребальный звон от России, это конец России. To je kraj Rusije. Posmrtna zvona za zemlju koja se stvarala tokom 1000 godina. To je jako dobro osjetio patrijarh Tihon, koji je za vreme propovedi u Uspenskom hramu rekao da je to stravičan zločin, čiji značaj mi još do kraja nismo shvatili. Cara su ubili. Ništa naročito, i drugi su ubijali. Koliko drugih porodica je ubijeno, a mi se sada bakćemo oko jedne. Ovo je jedan od opšte poznatih stavova. Ali ti ljudi nisu u pravu. Car je bio pomazan, i to ostaje. A pored toga, ubijena je i carica, koja se nije odrekla prestola. Kao i carska deca, budući prestolonaslednici. Ta boljševička đavola sila je bila pametna i nije se plašila samog cara, nego ideje koju nosi monarhija. Kakav je bio carev život i kakav je bio on sam, začuđujuće, koliko stvari mi saznajemo tek danas. Iako je o poslednjem caru mnogo napisano, on još nije postao samostalna i potpuna ličnost u istoriji. Kao da mu ne dajemo pravo glasa. I kao čovek i kao državna figura, on ostaje za većinu tajna. Nosim veliku odgovornost pred Bogom i spreman sam da odgovaram pred njim u svakom trenutku. Ali dok sam živ, postupat ću u skladu sa onim šta mi svest govori. Ne kažem da sam u pravu, jer svakome je svojstveno da greši, ali razum mi govori da tako treba da postupam. Osjećam da ti ove reči neće dati spokoja. Pisao sam ih misleći o ocu koga jako volim. Molim te, ne ljuti se na mene, moja mila i draga mama. Samo se sažali nada mnom i daj nevidljivoj ruci Gospoda da odredi moj zemaljski dug. Po svedočenju savremenika, njegovi savremenici su tvrdili da je on bio izuzetno obrazovan čovek, znao nekoliko jezika, izučio prirodne nauke, ekonomiju, pravo i vojne discipline i prošao je gvardijsku obuku na nivou generalnog štaba. Kao drugi ruski carevi, on je bio vojni tip čoveka. Imao je izuzetno zdravlje, bio je jak, bavio se sportom, jahanjem. Kupao se u ledenoj vodi i skoro nikada nije bolovao. Vladar zemlje Ruske će on napisati kao svoje zanimanje u anketi za vreme prvog u istoriji Rusije demografskog popisa. Vladika imperator Nikolaj II. Je duboko verovao u Boga. Danas je teško spojiti takve osobine kao što su snaga, junaštvo i hrabrost sa hrišćanskom smirenošću i krotkošću i svoje praštanjem. Iz tog razloga je car mnogima ostao nejasan. U njegovom životu, u skladu sa verom, ljudi su videli licemerje, pokornost udarima, sudbine su ocenjivali kao slab karakter, a kada je sledio Božju volju, smatrali su ga zastarelim. Hrišćanski stav njegove duše najbolje odslikava portret autora Sirova. Taj portret će kasnije masa izbušiti bajonetima, kada bude upala u zimski dvorec. Zar nam ovi snimci, kako bi danas rekli, iz neoficijalne hronike ne otkrivaju još jednu važnu crtu imperatora, njegovu jednostavnost i prirodnost u komuniciranju sa ljudima? Da on nema traku na rukavu, ne bismo mogli da ga razlikujemo od drugih učesnika igre. Njegov porodični život je bio srećan. Bog mu je dao vernu ženu i petoro dece. U porodici je vladao mir i razumevanje.
Им не помешали njihove odnose nije poremetila ni sinovljeva bolest hemofilija, ni teška godina u izgnanstvu pred streljanje. Porodični život je bio osnovan na religiji, a dan im je počinjao i završavao se molitvom. Na duboku religioznost carice Aleksandre Fjodorovne ljudi su gledali kao na nadmenost i hladnoću. Dokazano je da je imperator trošio ogromne sume svog ličnog novca u dobrotvorne svrhe. U vreme Prvog svetskog rata sav novac Nikolaj II. Je dao za kupovinu oružja, municije, lekova. Posle revolucije njegov račun u jednoj od engleskih banaka je bio prazan. U to vreme carica i njene kćeri su prošle medicinsku obuku i radile kao sestre u hiruškoj bolnici. One su pomogle stotinama ranjenika. Aleksandra Fjodorovna je tada napisala mužu: "Prvi put u životu sam obrijala vojniku nogu oko rane. Danas sam ceo dan radila sama." Iz drugog pisma: "Morala sam da previjam nesrećnike sa teškim ranama. Sumnjam da će ostati pravi muškarac u buduće. Sve sam oprala, očistila, namazala jodom, previla i ispalo je dobro." Ni pre, ni posle ovog rata, ni jedna imperatorova žena nije učinila toliko dobro običnim ranjenicima kao Aleksandra Fjodorovna. Evo šta je zapisao u svom dnevniku sveštenik posle ispovesti carske dece: "Daj Bože da sva deca budu tako moralno uzdignuta kao što su deca bivšeg cara, da u njima nema zlobe, da budu smireni, pokorni volji roditeljskoj, da im misli budu čiste i da apsolutno ne znaju zemaljskog zla." Ovaj primjer čestitog imperatorovog života i njegove porodice nisu ocenili njegovi savremenici, kao iskrenu težnju ka služenju Rusiji, verom i pravdom. Narod je tražio druge ideale, koji će kasnije da rasture porodicu, državu i crkvu. Danas ljude sve više interesuje careva ličnost i pojavljuje se novi kliše po kome je car bio dobar kao čovek, ali loš kao vladar. Šta vi mislite o tome? Koliko god to čudno zvučalo, o njemu je najtačnije rekao Čerčil. Dok je bio na samom vrhu, gde pritisak prelazi sve granice podnošljivosti, on se pokazao kao dostojan vladar. Jer se Rusija razvijala izuzetno intenzivno. U Rusiji sa carem uglavnom povezuju negativne stvari. Iako su dostignuća Rusije tog doba u ekonomskoj, socijalnoj i kulturnoj oblasti bila neverovatna, to se obično zanemaruje. Sve što je loše, careva je zasluga. A sve što je dobro, uradili su drugi. Za 20 godina vladavine Nikolaja II. Broj stanovnika Rusije je porastao do 60 miliona. Rusija je hranila svu Evropu, u kojoj je izvožena čak polovina žitarica, kao i mnoštvo drugih agrarnih proizvoda. Za vreme Nikolaja II. Osnovna škola je postala besplatna i obavezna, a za visoko obrazovanje se plaćalo 50 puta manje nego u Engleskoj. Tada je i osnovano radno zakonodavstvo, koje je ocenjeno kao savršeno. U Rusiji su bili najniži porezi u svetu. Po stopi industrijskog razvoja Rusija je pretekla ostale zemlje. Stolipinova reforma, koja se odvijala zahvaljujući caru i sa njegovom potpunom podrškom, iako neki pišu da car nije voleo Stolipina, da mu je kao i svakoj sitnoj duši smetala krupna ličnost. Smatram da je to potpuna besmislica. Pjotr Arkadjević Stolipin je 5 godina provodio svoje reforme zahvaljujući podršci jednog čoveka, imperatora Nikolaja II. Njihovi lični odnosi ovde nisu ni malo važni. U Kijev smo stigli 29. ujutru. Sve je krenulo tako dobro, dok prvog uveče nije izvršen atentat na Stolipina.
Ja sam u toku pauze izašao sa Olgom i Tatjanom iz lože, kad su se čula dva pucnja. Odmah sam utrčao u ložu. Nekoliko dama je vikalo, a u parteru preko puta mene je stajao Stolipin. Polako se okrenuo meni i video sam da je blagoslavljavao vazduh levom rukom. Tad sam spazio da je pobledeo i da na košulji i desnoj ruci ima krv. Tatjanu je to jako potreslo. Mnogo je plakala, a obe kćeri su loše spavale. Treba spomenuti nekoliko važnih stvari koje su ostale neprimećene. Nikolaj II. Se nije brinuo za svoj život i sudbinu. Znao je da Bog sve sam rešava. Zašto je spokojno gledao na smrt? Ne treba ni objašnjavati, jer za pravoslavnog hrišćanina smrt nije odlazak u nepovrat. I zato, kad je ubijen Stolipin, imperator nije burno odreagovao i nije održao nikakav skup. On je jednostavno otišao u hram i tamo se klečeći molio, zbog čega su mu mnogi negodovali. To je bilo normalno ponašanje jednog pravog hrišćanina. Kad je 1905. godine bilo postavljeno pitanje o radikalnim promjenima u zemlji, kada su ga nagovarali da da neograničenu slobodu narodu, njegov religiozni pristup ka svemu i tradicionalni pravoslavni konzervatizam su uzdržali težnju ka neodgovornom eksperimentisanju. 90% stanovništva Rusije je živelo na selu, a Nikolaj II. Je odlično razumeo psihologiju seoskog čoveka. I svi ti pojmovi, kao što su liberalne vrednosti, pravna država i tako dalje, nisu ništa značili za njih. Ti pojmovi su imali značaj samo za bogataše, koji su se skupljali u takozvanim salonima, putovali Bioric, Monte Carlo, a takvi je bilo samo 5% stanovništva. A seljaci su poštovali samo tradicionalne vrednosti. Jedan od razloga zašto boljševizam nije pobeđen je taj što se njegovi protivnici nisu borili pod parolom za monarhiju. Kao što je pisao Simon Frank, za cara, veru i domovinu se gine, a za osnivačku skupštinu ne. Kada su 1905. godine od cara tražili da izda ustav, on im je odgovorio da ruski seljak neće moći da shvati tu promjenu i da će pomisliti da su caru vezane ruke i da će to biti kraj svemu. I bio je pravu. On je bio iskreni vernik. Ta neverovatna znanja socijalne realnosti u zemlji dobio od samog Boga, kada se ispred oltara molio se zajedno sa podređenim sebi ljudima. Sledio je paroli: pravoslavlje, monarhija, narodnost. Hram Vaznesenja na Gorohovom polju u Moskvi. Ovde je čuvana kopija ikone Fjodorovske Bogorodice. 1613. godine, kada je prvi Romanov došao na vlast, preci savremenih Rusa su dali zakletvu vernosti dinastiji baš pred tom ikonom. Tek posle toga sin monahinje Marfe iz Epatijevskog manastira u Kostromi, Mihajlo Romanov, je dao saglasnost na preuzimanje vlasti. Od tada se ta ikona smatra zaštitnicom carskog doma. Kada je bivao u Moskvi, imperator je voleo da dolazi u ovaj hram i da se moli ispred ikone Fjodorovske Bogorodice. Nije zaboravljao zakletvu 1613. godine i poštovao ju je. Osjeća se ruka Božja u tome što je baš taj hram postati prvi u koji će biti unešena ikona Nikolaja II. Страшно было и радостно. Страшно из-за того, что я в своей жизни был сам одновременно и срещен, и уплашен.
Ja nije bil svjetelj mjeroточenja. Strah sam osjećao zato što se u životu nikad nisam tako osjećao. Nikad nisam bio svedok mjerotočenja. Niti sam ikad osjetio mio miris. To takoj bil nezemnoj aromat. Još sam bio uplašen zbog toga što ću sprovoditi službu caru mučeniku koji nije kanoniziran. Царь мученик не прослан русской православной церковью, а только частично в отдельных епархиях. А и немам права канонически да држим ни одну службу, в общем-то, осим парастоса. Молебное пение, а только панихиды. Но тем не менее вы решили. Али ипак сте одлучили да то урадите. Приходящим людям я выносил этот образ. Ipak sam se odlučio. Za to vreme ikona je svaki treći dan mirotočila. I вот za это время это можно определённо сказать, что каждый третий день мироточил. Jednom se to pojavilo u obliku pravilnog krsta na peškiru u kojoj je bilo uvijena. Otac Vasilije svedoči da je u isto vreme u hramu zamirotočila i druga ikona. To je bila ikona Bogorodice Državne. Istorija te ikone je tesno povezana sa danom kada se imperator odrekao prestola. 15. marta 1917. godine u hramu Vaznesenja u selu Kalomenskom bila je pronađena neobična ikona. Sama Carica Nebeska je sedela na prestolu sa skiptrom i zlatnom kuglom sa krstom u rukama. Da li je to slučajnost, koincidencija? Vernici su to ocenili kao da je sama Bogorodica uzela vlast u svoje ruke od poslednjeg ruskog cara. Tu je počeo njegov put na Golgotu. Taj put je počeo onog trenutka kada se Nikolaj II. Odrekao prestola. Zbog tog postupka imperatora najviše osuđuju. Koji pa koga izdao? Car Rusiju ili Rusija cara? Našao se u bezizlaznoj situaciji. Tih dana cela vrhovna vlast Rusije mu je govorila da se odrekne prestola u ime Rusije. Mnogi su mu pisali na kolenima, sa suzama u očima ga molili da to uradi. Dva dana su mu ponavljali, u ime Rusije, u ime Rusije. I on se odrekao. Kroz koje on muke prolazio, mi nikada nećemo saznati. Znam iz pouzdanih dokumenata da je on plakao kad se ispovedao. Čak i sveštenik plakao sa njim. On se nije odrekao prestola da bi zaštitio svoju porodicu. On je to učinio zbog Rusije, da ne bi počeo bratoubilački rat, da se ne bi prolila ruska krv. I ako je to bilo potrebno da bi pobedili Nemačku, on je bio spreman da se žrtvuje. Često mu pripisuju da je prekršio zakletvu svojih predaka i da na to nije imao zakonito pravo. To je tačno, ali postoje okolnosti pod kojima se mogu prekršiti norme i tradicije. A i kad je reč o pravu, zašto se ljudi koji su ga tada savjetovali da se odrekne prestola, nisu setili tog prava koje car po ruskom zakonu nije imao? A nije bilo ni zakona o ličnoj zakletvi caru? Da, ali su se svi oni, svejedno njemu, lično kleli vernosti. Svaki činovnik u Rusiji je to radio. Čak i članovi carske porodice. I svi su ga oni na kraju izdali. On će posle odricanja napisati: svuda je izdaja, kukavičluk i prevara. To je odista tako je bilo. Niko nije ispunjavao svoj dug, njegova naređenja nisu izvršavana. Čak i na kraju, kad je putovao vozom u Pskov, nije imao nikog bliskog pored sebe. To je bilo jako dramatično. I kada kažu da je on bežao prema svojoj porodici, to nije istina. On je putovao vrhovnu komandu da se oprosti od vojske, a ne svoje žene i deci. A i kad se odricao od prestola, nije tražio nikakve garancije za sebe i svoju porodicu. Kako onda mogu da govore da je on na prvo mesto stavljao svoj lični interes, kad on o tome nije ni razmišljao? Verujem u bolju budućnost. Bog ne ostavlja one koji ga vole i veruju u njegovu bezgraničnu milost. I kada se najmanje budemo nadali, On će nam pomoći i spasiti ovu nesrećnu zemlju. Strpljenje, vera i istina.
se inakda... Ponekad mi se čini da neću moći da izdržim. Ne znam čemu da se nadam. Ipak, niko nije kao Bog. I vse-таки nikto kao Bog. Da bude Neka bude volja tvoja sveta. U rukama držim udžbenik iz istorije za srednju školu autora Dolutskog, koji je izdat 94. godine. Kada govori o poslednjem ruskom caru i o članovima njegove dinastije, autor uopšte ne bira reči. Citiram. Pogledajte portret slikara Serova. Na njemu je naslikan veliki knez Pavle Aleksandrović. Pored njega stoji konj. To su dve rasne životinje i na prvi pogled teško tvrditi ko je od njih pametniji. To on govori o velikom knezu koji je bio bliski rođak Nikolaja II. A o samom imperatoru autor se izražava pogrdno i naziva ga čovekom sa bezbojnim očima i čovekom sa očima kao u gazela. Dalje kaže, car nikog nije voleo osim sebe i svoju porodicu. Ni nad kim se on nije sažaljevao, nikog nije cenio. Tragičnom završetku carevog života se u ovom udžbeniku posvećuje svega tri pasusa. Pored toga, autor predlaže samim đacima da na času kao vežbu da održe sud nad carem, koji nikada nije održan. Šta je njegova krivica i zašto mu treba suditi, autor i ne pominje. Ministarstvo obrazovanja Ruske federacije preporučuje ovaj udžbenik za 10. razred osnovne opšte obrazovne škole. Laž, klevete i uvrede u najprimitivnijim formama se ponovo rađaju, a zajedno sa njima i neprikrivena mržnja prema svemu ruskom, ruskoj aristokratiji, nekadašnjoj moći i samostalnosti. Ali sve jedno, carevu slavu je nemoguće sakriti. Vest o Mirotočevoj ikoni se pročula i po Moskvi i po drugim gradovima Rusije. Ikona kreće iz jedne moskovske parohije u drugu uz pevanje Bože cara čuvaj. Za praznik Svete Trojice ikona ponovo mirotoči u crkvi Tri sveca u Hitrovskoj ulici. Vidite kako kap svetog ulja bojeće libara klizi po okviru i ostavlja trag. U isto vreme pojavljuje se kap u levom uglu ikone. Teško je opisati šta čovek osjeća u tom trenutku i radost i strah od susreta sa Svevišnjim. Kakvu tu poruku šalje car mučenik potomcima, ljudi koji su se odrekli njega i prestola? Для подавляющего большинства православного русского народа сейчас характерно в этом отношении не просто ожидание, а за većinu ruskog pravoslavnog naroda karakteristično je iščekivanje trenutka kad će car mučenik najzad biti kanoniziran od strane naše crkve. Svi oni smatraju da je on bio svetac, ne samo zbog mučeničke smrti, nego i zbog načina na koji je on proživeo svoj život. Mnogi utvrđuju i s tim počti svi i saglasni. No svetoj i po žizni. Skažu vam sad vrlo kramoljna vec, koji ne ljubit ljudi kao crkvi, slušajte od mene, ako će ne skladati. Reći ću vam jednu stvar koju crkvene ljudi obično ne vole da čuju. Svi mi znamo kakav je stav slovenofila. Oni smatraju da je uloga Rusije
i ruskog naroda u istoriji spasilačka, da su oni nosioci Božjih zaveta. Ja mislim da je revolucija poslata od Boga ruskom narodu kao iskušenje i da narod nije izdržao tu proveru. Znači da nije bilo sve to tako jako i stabilno. Ali imperator je izdržao. Čak i kada bi neupućen čovek izučio dokumentaciju o poslednjih 14 meseci carevog zemaljskog života, bio bi zapanjen time koliko je car pred smrt imao samopouzdanja i jačine duha. A još govore da je on bio slab. Naravno, to je besmislica. On je bio nevjerovatno jak čovjek. I on, i carica, i njihova deca. Oni kao da su bili sazdani od drugog materijala. Sve dobro. To nas i uništava. Ono što se desilo kod hrama Svetog Nikole u Bersenjevskoj ulici u Moskvi, 80 godina posle smrti carske porodice, nije lako poverovati. 80 лет со дня гибели царственных мучеников. После крестного хода, когда се завершила литія около церкви, многі су видели лик цара мученика iznad храма Христа Спасителя. Следующее видение над основным куполом храма Христа Спасителя. Он находится напротив. Кој се налази преко пута на другой обали реки Москвы. Одна раба Божия Лариса подходит. Пришла мне верница Лариса. I skrenula mi je pažnju na glavnu kupolu hrama, iznad koga sam video lik Nikolaja II. Svi prisutni su pogledali u tom pravcu. Baš u vazduhu. Da, baš na vazduhu. Lik se nalazio desno od kupole, na plavoj nebeskoj pozadini. Bio je deven u belo i sve nas je blagosiljao. Svojom rukom. Царь во всем белом. Вот смотрю белое что-то на фоне таком голубом. Свидетельство отца Анатолия. Все ово и подтвердила учительница Любовь Алексеевна Юдичева. Появляется лик. Я говорю, царь батюшка, я говорю, знаете, царь Николай II появляется. Появился лик цара мученика Николая II с крестом у рукама. U tom trenutku svi su kleknuli u molitvi. Neki su videli i Aleksandru Fjodorovnu, a ja nisam. Ja sam videla samo cara. Za to vreme u Sankt Peterburgu su sa počastima sahranjivane mošti pronađene u Ekaterinburgu. Na ceremoniji nije prisustvovao patrijarh Moskovski i cele Rusije, gospodin Aleksij II. Ruska pravoslavna crkva nije bila sigurna u ekspertizu koja je dokazala da su nađene mošti pripadale caru i njegovoj porodici, samim tim unela sumnju u to da li su mošti koje će počivati u Petropavlovskom hramu zaista carske. Moguće je da je sam car mučenik odgovorio na to pitanje time što se pojavio pred narodom na stotine kilometara od te raskošne ceremonije. Nerazumenje ili razumenje, ne znam. Kako bi ploha nije bila. Koliko god situacija bila loša, ruski narod će podići ikonu Vladimirske Bogorodice i molit će se plačući. I Bogorodica će spasiti Rusiju. Čim proslavimo carske mučenike, Rusija će početi da cveta. Danas Rusija opet stoji na raskršću. Ne želimo povratak komunista, a i u vrednost zapadne demokratije smo se razočarali. Mi nemamo poverenja u savremenu vlast, u kojoj se samo menjaju ljudi, a politika ostaje ista.
Ne želimo da ogreznemo u materijalnim vrednostima. Naš obraćanje caru je prvi korak ka shvatanju samih sebe. Ispravili su nam mozak i ubedili nas da ničeg nije bilo, pa ni cara. Car je bio i ostao je danas u obliku svetog zastupnika nebeskoga. To što se saznala istina dobar je znak za Rusiju. Ne žele svi carev povratak. Jedni i dalje šire klevete, drugi ga koriste u političke svrhe, a treći žele da što pre sahrane mošti da bi se sve zaboravilo. Ali slava poslednjeg cara i dalje živi nezavisno od okolnosti. To dokazuje svaka nova kap svetog ulja na čudotvornoj ikoni cara mučenika Nikolaja II. Pored toga dešava se još jedno čudo. Ljudi se skupljaju oko nebeskoga lika imperatora. Dan na koji je rođen posljednji ruski car. Na Slovenskom trgu u Moskvi je u toku služba u čast te godišnjice. Lik Nikolaja II. Već oko sebe skuplja hiljade vernika, ali među njima nema ni oficijalnih lica Ruske pravoslavne crkve, ni političare. Obično ne propuštaju ovakve ceremonije da bi zaradili sebi poene. To ide iz naroda. Posle pevanja akafiste i Bože cara čuvaj, ikona počinje da mirotoči i svi prisutni osjećaju mio miris. Počinje litije. Tu i druge ikone sa likom Nikolaja II. Pronose kroz centar grada, pored zidova Kremlja, pa sve do hrama Hrista Spasitelja. Sveti mučeniče caru Nikolaje, moli Boga za nas. Čuje se nad Moskvom. A glavne sabitje, konečno, sabiranje vokrug ete ikone duš človečstva. Malo... Mene, starešin ovog hrama, je manje zadivio sam čin mirotočenja, nego to sa kakvim divljenjem su mladi reagovali. S obzirom da su oni od školske klupe pa do dana današnjeg slušali i učili samo loše o Nikolaju II. U junu 1999. godine ikona cara mučenika obleće celu Rusiju. Njen hod, koji se odvija prvi put u istoriji, je blagoslovio sam patrijarh Moskovski i cele Rusije, gospodin Aleksij II. U avionu se nalaze ikone Serafima Sarovskog, Bogorodica Državna, krst iz Optine pustinje u kome se nalaze mošti ruskih i svetogorskih svetaca. Šest dana neprekidno trajala je molitva sveštenika i običnih vernika. Ova litija oko Rusije ima zaštitnički smisao. Pre poletanja odslužena je služba u crkvi Bogorodice Državne u Moskvi. Na pultu stoji čudotvorna ikona cara mučenika. Po hramu se širi mio miris, a po ikoni curi sveto ulje. Iza nas su ostali Belorusija, Ukrajina, Krim, Čečenija. Avion proleće nad Sibirom i leti ka severu. Oprošteno. U Hatingi na opali istoimene reke stoji krst. On je podignut pre nekoliko godina da bi se ispunila želja imperatora Nikolaja II. Da se Rusija ogradi takvim znacima po svim svojim granicama. U trenutku kada avion proleće nad Solovkima i Valaamom, ikona projavljuje još jedno znamenje, ledenu šaru u obliku krune na zamrznutom prozoru aviona. Bogoljubski manastir u Vladimirskoj oblasti. Monasi ovog manastira su sastavili akafist caru mučeniku.
U ovoj molitvi koja opisuje njegov podvig, imperator Nikolaj II. Se poredi sa Andrejem Bogoljubskim. Mučenička careva smrt liči na tragičan kraj života ruskog kneza. Andreja Bogoljubskog su ubili zaverenici u 12. veku, zaveru koju su predvodili dva Jevreja, Anbal i Efrem Mojzić. Carska porodica je bila streljana na dan kada je crkva slavila tog sveca. Svetoj Andrej Bogoljubski... ...opštveni život, značimi, tot sami sloj, которым делается история, которым промысл делает историю. Связана ли будущее? Да ли будущность Руси повязана с осечением покаяния? Просто можно сказать совершенно несомненно. Наравно. Ali ne samo sa osjećajem, nego i sa samim činom pokajanja koji prati taj osjećaj. Apsolutno sam siguran da ako se makar deo naroda ne pokaje, kraj istorije je veoma blizu. Pažaluj, istorija dovoljno bistro pokatica, kako už i sičas, i pokazuje sobotnik svojemu vjerojatnomu finalu. Rusija je sposobna da to spreči. Ali ne ovakva Rusija, nego ona koja će se pokajati. Rusija koja veruje u Hrista, koja veruje u to da može da služi kao instrument borbe celoga sveta protiv neizbježne pogibije. Zlo koje trenutno vlada u svetu postaće sve jače i jače, ali neće zlo pobediti zlo, već samo ljubav. Nikolaj Romanov.